Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Ali tvrdim da će biti mnogo bolje. Ako ne bude mnogo bolje, za 6 meseci sami moramo da kupimo prnje, jer su očekivanja naroda velika. Ok, moramo završamo. Ja samo znam da niko do sada nije tako lako pokupio prnje kada jednom dođe i zasedne. Nisam siguran da bi tu i... Ja sam siguran za sebe lično, to mogu da garantujem. Ako vam tako kažem, onda će tako bude. Rekao sam Tomislavu Nikoliću, ako za 6 meseci se ne vidi da Srbija ide u boljem pravcu, sklonit ću se odmah sama. Za 6 meseci sami moramo da kupimo prnje. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Za vas znači pojam Velika Srbija. Istorijski cilj do kojeg možemo doći bilo kada za 50 ili 100 godina. Dakle, uopšte se ne zalažem za to ni da Zadar, ni da Split, ni da Šibenik, ni Makarska pripadaju Srbiji. Šta za vas znači Evropska unija? Skup 27 zemalja koji imaju zajedničku politiku. Da, mi smo za ulazak u Evropsku uniju. Mi vidimo Srbiju u Evropskoj uniji, naš put je evropski put. Da li Ratka Mladića treba izručiti Haškom tribunalu? Ne. Srbija ima nesporne i nedvosmislene međunarodne obaveze i prava, koje je sama preuzela donošenjem zakona u Narodnoj skupštini. U takve obaveze spadalo je hapšenje generala Mladića. Opišite jednim pridjevom Vojislava Šešelja. Dobar čovjek. Vojislav Šešelj je običan lažov. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Agresor nas je smatrao svojim neprijateljem. Nam je drago da je tako, neka nas smatraju u buduće, jer ćemo podržavati odbranu, slobodu i opstanak naše otadžbine i našeg naroda. Hoćemo li da idemo sa Sjedinjenim Američkim Državama? Hoćemo li da idemo sa onima koji hoće da nas unište? S onima koji su ubijali ovaj narod? Sa onima koji su rušili mostove? Da li to neko pokušava da ih amnestira? Ili pokušava da nas natera da zaboravimo šta su nam sve radili prethodnih 10 godina i šta nam i dalje rade? Vojno neutralna, Srbija štiti tu svoju neutralnost, ima skupštinsku odluku, Srbija želi da ima dobre odnose sa NATO-om, a ti veliki stručnjaci što mi drže patriotska predavanja, nemoj da mi drže patriotska predavanja, jer su to oni isti za čije vreme je Kosovo proglasilo i dobilo nezavisnost, a njihova reakcija i sva podrška srpskom narodu se svela na jurišanje na beogradske džamije. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Penzioneri neće platiti ni jedan jedini dinar. Penzioneri teško žive, oni su svoje penzije zaradili, penzioneri neće platiti ni jedan jedini dinar. Pošto je bilo različitih lažnih informacija, sejanja i straha i ne znam čega sve. Da ćemo polako sa tim da idemo i da će se pravi rezultati videti tek 2016. ali ćemo imati rast već u 2015. A kad vodite mere fiskalne konsolidacije, uvijek je problematično da li ćete imati rast ili ne. Ja mislim da ćemo imati i baseline to pokazuje i uveren sam da će se to dogoditi. Da dođem do ostalih mera koje se tiču, naravno tu dolaze, u ovim teškim merama dolaze plate i penzije. To je pitanje mogu li ljudi to da prežive. Trudili smo se da to bude nešto što ljudima neće biti lako, ali će svakako moći da žive. Ja se godinu dana ovim bavim, godinu dana ne spavam zbog ovoga i miran sam tek u poslednja 3 dana kada sam zajedno sa ostalim prijateljima i kolegama doneo konačnu odluku sa čim idemo. Jer verujem u taj plan. Niko nije u njih verovao. Ja vam sad kažem, ako mi uspemo mere da provedemo, 2016. mi ćemo biti normalna i uspešna zemlja. 2016. ćete da vidite u potpunosti izlaz i mislim da ćemo biti zemlja sa veoma dobrim, veoma visokim rastom. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Hoću da poručim jednu stvar. Slušali su od različitih političkih partija kako tobože štite njihove interese. Jedino ova koalicija, jedino ova lista, jedino snažna srpska ekonomija može da zaštiti srpskog penzionera. I jedino ona može da garantuje i penziju dobru i sva njegova prava. Da garantuje i penziju dobru i sva njegova prava. Samo tražimo od vas rad, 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 rad. I tako će Srbija moći napred. A mi ćemo stvoriti uslove da možete da radite. Ja vas uveravam da ćete već krajem ove 2014. i početkom 2015. videti svetlo na kraju tunela. Da, moji roditelji su penzioneri. Ja sam najviše oštetio moje roditelje. Oni imaju najveće penzije u Srbiji. Ja sam radio sve protiv porodice Vučića.
zato što verujem u Srbiju u tom smislu, pod znacima navoda. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Jedno obećanje, a to je da ćete već krajem 2014. godine videti i osetiti da možemo da živimo bolje, da smo napravili ozbiljne reforme, da smo izdali lopove, kriminalce, tajkune, ali da smo branili i da ćemo braniti Srbiju uvek i na svakom. Ja vas samo molim za još godinu i po, ne više od 2 godine strpljenja, pa da vidite hoćemo li postići rezultate ili ne. Samo 2 godine. Nekada su ljudi tražili po 10 godina. Nekada nekima ni 12 godina nije bilo dovoljno da pokažu da bilo šta znaju, osim da opljačkaju ovu zemlju. A ja samo molim za samo 2 godine strpljenja, ne više. I da onda možete da ocenite da li je Srbija na dobrom putu, da li je Srbija krenula bolje. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Zaustavili smo taj nekontrolisani rast javnog duga i sada imamo i suficit u budžetu, ali biće potrebno još u nekom narednom periodu milijardu i milijardu i po, ali ukoliko budemo imali rast kakav je predviđen ove i sledeće godine, od sledeće godine mislim da počinjemo sa spuštanjem javnog duga. I time smo rešili sve probleme sa javnim finansijama. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Stvar je u tome da smo mi sebe lagali kako smo bedni i kako su nam male plate, a primanja su nam uvek bila značajno veća. Dakle, pa smo mi izmislili da nam je prosečna plata 380 evra, a prosečna primanja su nam značajno veća, što se vidi na svakom mestu, što se vidi u ovoj knjizi ovde. Ljudi, imamo plate 500 evra prosečne ili 450 evra prosečne. Ajde, nemoj da se lažemo više da su nam plate 380 evra, a primimo mnogo više od tog novca. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Najveću pažnju medija privukao je dolazak Miroslava Miškovića, vlasnika Delta Holdinga, kome se sudi za malverzacije u putarskim preduzećima. Za razliku od drugih, ja nemam podobne i nepodobne. Ja imam jasan kriterijum po kojem pozivamo ljude, a to je koliko plaćate poreza državi Srbiji. Ako vi znate neki pošteniji način, kažite mi. Ja zaista mislim da je to najpošteniji. Znam da vas najviše interesuje kakav je moj odnos sa premijerom. Želim da vam kažem da moj lični odnos i mišljenje o njemu nije bitno. Ovde Delta, odnosno ja imam obavezu, a nadam se i vlada i lično premijer, da najveća srpska kompanija, jedna od najvećih srpskih kompanija, i vlada Srbije, a lično i premijer sarađujemo. I u tom pogledu ja vidim sastan koji smo imali i u tom pogledu vidim buduće naše odnose. Gospodine Miškoviću, videli smo kakve ste vi predloge dali premijeru pre 2 dana za oporavak srpske ekonomije. Šta vam je on odgovorio na te vaše predloge i da li ste možda tražili da vam vrati pasoš da biste lakše mogli da poslujete? Da li će potpredsednik neće odgovarati na ova pitanja? Premijer poručuje da neće dozvoliti da Srbijom, kako kaže, ponovo upravljaju tajkunsko-mafijaški klanovi, kao što su bili Zemunski klan i Miškovićev klan. Tvrdi da ima dokaze da tajkuni žele povratak na stari sistem i zato vidi veliku nervozu kod nekih ljudi. Ne biste verovali koga sve plaćaju. I za to imam dokaze. I čekam da me tuže, a spreman sam da idem i na poligraf da bi se pokazalo. Ja naravno ne smem o svemu javno da govorim zato što morate da čuvate određene tajne. Dakle, iznenadili biste se kad biste videli koliko je širok dijapazon, recimo, Miškovićevog uticaja. Veoma širok. U finansijskom, medijskom i svakom drugom. Čestitam mu na tome. Veoma je ozbiljan. Veoma ozbiljan. Mnogo ozbiljniji nego što sam i sanjao. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Samo hoću da vam ukažem na činjenicu da je Kosovo i Metohija mnogo važnija tema od bilo kakvog pridruživanja i fašisoidnih ideja gospođe Marković i nekih drugih u ovoj sali. Hvala vam, Elić. I oni neka znaju... Izbori su 3. novembra. Na tim izborima je važno da mi dobijemo još jednu polugu uticaja. Da vi dobijete još jednu polugu uticaja. Da stvorimo i zajednicu srpskih opština,
koji će da priznaju i svi zapadni partneri. Ali je strašno važno da mi pokažemo da ne mogu da nas podele, da ne mogu da nas posvađaju. I oni neka znaju a ja vam sad kažem, pa neka oni hapse koga god hoće. Zajedno sa Aleksandrom Vulinom pre kraja kampanje doći ću i posetiti gotovo sva vaša mesta na Kosovu i Metohiji. Čekao sam da prođe juče celo poslepodne, očekujući da neko iz Brisela kaže da je šokiran, da je skandal ono što je rekao Erdogan. A kako je to Kosovo-Turska? Otkad je to Kosovo-Turska? I oni neka znaju pošto vidim da oni smeju da kažu za koga podržavaju i za koga glasaju. Znate, podržavam ja sve srpske liste, sve koji hoće da učestvuju na izborima, ali najviše podržavam našu listu, srpsku, kad smeju da kažu Erdogan. I oni neka znaju po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Tišina tamo. Sam domaćin ovdje, izvinite. A vi ste sve samo ne domaćin. I to kako se ponašate ne služi vam na čast, ali ja ću vam strpljivo i smireno odgovoriti. Dobro, ja vas podsjećam da ste pomenuli ime urednika televizije B92. Zašto ste to uradili? Poštovani gledalci, gospodin Ćosić voli da izmišlja. I to mu je navika i on ne ume drugačije da se ponaša. I dragi gledalci, rekao sam sljedeću stvar. Rekao sam da mi možemo da se bunimo protiv bilo koga na B92. Da može urednik televizije B92, bio on Jelena Kosanić ili neko drugi, da skloni našu slavu, da skloni bilo koji naš događaj, da skloni bilo koji naš događaj i da mi sa tim nemamo nikakav problem i da se protiv toga nećemo buniti. Ali ćemo se buniti protiv onoga što radi Radio Televizija Srbije. Ako je to, poštovani gledalci, bio zločin i ako je to bilo nešto strašno, prihvatam za to da budem osuđen na 100 godina ako bilo ko na svetu misli i da robijam zbog toga. Ako to ne smijem da kažem, reći ću da su sva slobode i sva prava u ovoj zemlji ugrožena. Valjda ne treba da govorimo da su izrazito antivladini. Pa dobro, nisu antivladini. Nego su šta? A šta vam znači antivladini? Ajde da napravimo kriterijum. Znači da nema nikakve, naravno, vladine kontrole i da su protiv vlade i ja nemam ništa protiv toga. Znači medij koji nema vladinu kontrolu je antivladin. Nije tačno. Nije tačno. Ovi su protiv vlade. Protiv vlade. Tako je. I ja to podržavam i od njih mnogo toga naučim. Oni su me ponukali da još žešće tražim uštede u ovim gorivima, Audijima i svemu drugom. A oni hvala im na tome. Pa rade za vas. Pa rade za mene, pa to dobro, i kažem. znači onda nisu antivladini. A to je njihova namera. Ja sam govorio o njihovoj nameri, a na kraju rezultat je dobar. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Izrečene su takve reči koje ni protiv koga nikada nisu izrečene. Izrečene su, sad sačekajte, reklame će da sačekaju 30 sekundi. Izrečeno je to, a evo vam pročitajte, ako vas nije sramota da pročitate, šta najugledniji naši sajtovi B92 i Blic objavljuju o meni, pročitajte javno tu drugu i ovde prvu. Ako možete da pročitate. Ako vas nije sramota. Sitna su vam slova, da. Ne vidim razlog da nekog molim za nešto. Ne, to je ono što sam ja rekao. Dole pročitajte komentare koji prolaze pored moderatora i administratora. A pa dobro, neću ovo da čitam. A nećete to da čitate? Pa neću, zato što... Pa ne pada mi na pamet da čitam takve stvari. Ne pada vam na pamet da to čitate. A vidite, a to se čita. A te psovke i te uvrede... A te psovke i uvrede se čitaju u njihovim medijima i postoje kao normalne samo kada su protiv mene. Tišina tamo. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Srbija će umeti da zaštiti i svoj narod i svoju teritoriju. Vidim ja da je narod protiv reformi. Odlično ja to vidim. Naš narod misli da će nešto da nam padne sa neba, a da sve ostane isto. Ako tako narod misli, ja sam uvek spreman da izađem na crtu svima i da izgubim i da predam vlast. Za razliku od onih koji nikada ništa nisu uradili, koji i danas nisu na svom radnom mestu, koji nikad nisu na svom radnom mestu, a koji će da dođu da mi sole pamet šta i kako treba da se uradi. Da li si dao pare za Srebrenicu ili nisi dao pare? A da li si dao za ovo, a da li nisi za ono?
A što si rekao 500 dinara, 500 dinara je mnogo za pretplatu. Kažemo neće 500 nego 150 dinara, danas se javlja NUNS, NDMNV, ne znam kako se već zovu. Trebalo je 500 dinara, a ne 150 dinara. Ajde bre ljudi, šta više, šta je trebalo da uradim? Hoćete 500 dinara ili 150, ajde dogovorite se. Šta god da uradite, ništa ne valja. Kako god da uradite, ništa ne valja. Najbolje je bilo ono smeće u Beogradu na vodi, ono đubre da ostavimo u Beogradu na vodi. Onu prljavštinu, ono đubre što smo gledali svaki dan, po ceo dan. Sve moguće zaraze smo imali tu. To je bilo divno, a ne ove prelepe zgrade. Odvratne su nam zgrade. Ovo što smo uredili, što smo milione evra uložili i napravili, grozne su. Daj da vratimo da to bude javni toalet i da se narkomani skupljaju i da bacaju špriceve, tako će da bude najbolje. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Pominjete, a treba da vas je stid i sramota, niste ni do kolena Vojislavu Šešelju da biste ga u bilo čemu pominjali. Vi ste... A da li se odličite Šešelja? Ne, ni slučajno. Vojislav Šešelj je predsjednik naše stranke. Hvala, gospodine Vučiću. Ljudi, politika se ne menja od danas do sutra. Vojislav Šešelj je običan lažov i Tomislav Nikolić se nikad nije viđao ni sa kim iz tužilaštva. Ali to je uradio takođe po nalogu Demokratske stranke da bi obradovao i vaš list. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Pošto mnogi misle da on treba da bude strah i trepet. On je strah i trepet samo po svojoj beskrupuloznosti. Ni po čemu drugom. Ima jedan problem sa Aleksandrom Vučićem. To je teško znali da se ne piše uopšte. Što ja znam da sve bude čisto. Mene ispitate, kažete narodu da li je to tačno što Monstrum govori ili ne. Ako nije tačno, ako je tačno, ja idem u zatvor. Ako nije tačno, onda ću ja da tražim da policija ispita od koga, pošto nije sporno da je Monstrum znao da izmišlja hrvatske službe, engleske službe, ovako ili onako. Ali kako saznajemo, Monstrumu je ovo neko saopštio. Saznali smo i koji ministar je saopštio. Onda ćemo mi da tražimo ispitivanje. Tišina tamo. Da vam pokažemo šta je ono... Da li vam je poznata ova slika? To ste vi koji držite u ovoj sali robijašku košulju za Mlađana Dinkića. Za kog ste tada naveli da je najveći lopov kog je Srbija ikada videla? To su oni isti s kojima ste do pre 20 dana pregovarali da ponovo da pravite vladu. Isti ti s kojima ste hteli ponovo da pravite vladu, pa su bili dobri. Kofer je nestao u vašoj reformi pravosuđa, u onome što ste uradili protiv države Srbije. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Slušam da mi Ivica Dačić govori s kim ću da idem u koaliciju. Govori mi onaj koji me je 3 meseca masno lagao sa svim obećanjima, potpisima, konferencijama za novinari i sa svim drugim, pa on zna bolje nego ja s kim ćemo da idemo u koaliciju. Pa kako je to moguće? Mi kad kažemo nećemo, to znači nećemo. Za razliku od njega koji kad kaže hoćemo, znači nećemo, kad kaže nećemo, znači hoćemo. I to uvek tako tumačite. Naučio sam, čovjek je prirodni lažov. Šta god da kaže, slaže. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Ne mogu mnogo da se smijem večeras. Sumnjam da možete mnogo da se smijete. Ali vas molim, koliko li vas je samo večeras, da dignete ruke i da pozdravite Vojislava Šešelja, zbog njega smo večeras ovde, sa svih strana. Najjače što možete. Što reče Toma, tresu se gaće onom banditu Zoranu Đinđiću. Ajmo sa svih strana. Posle ovog veličanstvenog mitinga idemo u šetnju beogradskim ulicama. Ovo je srpski grad. Ovo nije grad uspesa. Ja ću mnogi bandita i izdajnika. Da im pokažemo kako će i kome uskoro Beograda pripade. Živela Srbija! U energiji koju vide u vama neki analitičari su skloni da vas porede sa Zoranom Đinđićem i njegovom energijom. Kako se tada osjećate? Pomalo posramljeno. Zašto? Pa zato što
nismo bili politički istomišljenici i onda se u tom smislu osjećam postiđeno kao neko ko je kritikovao pa čak i njegovu energiju nekada. Ja naravno ne mislim da se poredim na bilo koji način, ali Đinđić imao jednu dobru rečenicu koja se retko citira, a koju ću sada izgovorim, a meni se ta rečenica najviše dopada. To je: u Srbiji kad neki čovek gura kamen uzbrdo, većina naroda navija za kamen. Eto vam je, meni se ta rečenica najviše svidela. Šta da radite? Ali to je stvar koju ćete morati da menjate. Po prvi put ne lažemo i ne obmanjujemo narod. Ne bavim se Bojanom Pajtićem niti bilo kojim pojedinačnim slučajem. Što se policije tiče i njenog rada, uveren sam da će u skladu sa zakonom da rešava sve probleme, kao što su pokazali svojim efikasnim odgovorom i hapšenjem ovog monstruma koji je ubio Tijanu Jurić. Uveren sam da će policija svoju efikasnost pokazati i u budućnosti. Da će opet kazna biti na našoj strani. Pa znate šta, ja ne znam stvarno, to su neke stvari koje ja ne mogu da komentarišem. Da je bila provokacija, jeste bila provokacija. Pazite, mnogo je naroda ovde došao. Pa daj bre!